Vi znate da smo mi, nažalost, imali u Grdeličkoj klisuri prethodnih godinu i po dana slične stvari. Ovo je ipak najduža kosina i najteža kosina pod najvećim nagibom od 45 stepeni i tako dalje. Dakle, takođe izvođač. Ali naravno ima tu i neke druge stvari o kojima treba vodimo računa. Dakle, treća važna stvar može da se stigne. Dakle, to jeste ono što je izveštaj inženjera iz koridora, izvođača, nadzora i svih ostalih, da mi svakako možemo imati završenu Grdeliću, onako kako smo rekli građanima Srbije, do kraja godine pustiti kompletan koridor 10 i jug i istok, ali kažem, broj 1 jeste bezbednost. Dakle, proći ćemo koridorom, automobilima bezbedno.